Drago mi što ste došli na još jedan prateći program 6. festivala proizvedenih predstava. Večeras predstavljamo knjigu Prvih pet. U ovoj knjizi se nalazi 5 pobedničkih drama sa prvih 5 festivala od 2012. do 2016. godine. Priređivač ove knjige je gospodin Milivoj Mlađenović. Osvrt na predstave i koautor, jedan od saradnika na ovoj knjizi, gospodin Slobodan Savić, a jedan od autora čija se drama našla u ovoj knjizi, time što je pobedio, zahvaljujući tome što je pobedio na festivalu proizvedenih predstava sa svojim tekstom Bizarno, je gospodin Željko Kubač. Više o knjizi reći će vam priređivač Milivoj Mlađenović i naravno uz osvrte Slobodana Savića i Željka Kubača. Hvala vam još jednom. Dakle, došlo je vreme da se knjiga Prvih pet, knjiga svojevrsna antologija drama nagrađenih na festivalu proizvedenih predstava u Aleksincu od 2012. kad se festival revitalizovao, prikaže i u Aleksincu. Kažem, došlo je vreme zato što se desila jedna paradoksalna situacija. Imali smo promociju ove knjige prvo na danima komedije u Jagodini, pa smo imali na festivalu Vojvođanskih pozorišta u Novom Sadu, pa smo imali još u Pirotu na festivalu Jake Vujić. I evo, dakle, u svom mestu nastanka ono se pojavljuje na kraju. Verovatno da ovo znači neki novi početak, a taj početak je pred nama, dakle, već traje festival na kojem će se pojaviti i tekst sigurno koji će se štampati u drugom tomu ove antologije. Dakle, nešto, mogu bi se reći, vizionarski se događa u Aleksincu, knjiga koja obuhvata 5 značajnih drama, njihov je značaj u njihovom poetičkom značenju, u njihovoj recepciji kod publike, pozorišne i čitalačke, ali i u tome što je to knjiga u kojoj su, dakle, drame koje su prvi put izvedene na ovom festivalu i to im daje značajnu draž. Tih 5 drama, a navešćemo ih, to su drame, dakle, Radoslava Pavlovića Devojke, Mali Geza Janoša Haja, Bizarno Željka Kubaša, ovde prisutnoga, Moj sin malo sporije hoda Ivora Martinića i Gde je nestao Harms Mile Mašović-Nikolić. To su, dakle, drame nastale u 3 različite kulture, 3 različite pozorišne kulture, a ipak pripadaju sve zapadnoevropskom civilizacijskom krugu i to je njihova zajednička odlika. Ali nije samo to, iako su to pisci različitih generacija stilskih opredeljenja, ima nego značajnih zajedničkih uporišta. Pre svega reč je o, ujedinjuje ih fragmentarnost na stilskom planu, zatim ih ujedinjuje tranzicija kao jedan fenomen koji zaokuplja ove kulture, odnosno ove nacije na jezicima kojih su stvarali 5 autora i tako dalje. Dakle, desilo se dejstvom nekih skrivenih mehanizama da imamo na okupu 5 dramskih dela koja deluju kao da su plod nekog dogovora, nekog uzajamnog sporazumevanja
dramskih pisaca koji stvaraju u Srbiji, Hrvatskoj i Mađarskoj. A nikakvoga dogovora, osim selektorskog nauma ovog festivala. Selektori su se za ovih 5 godina imali smo 2 selektora, prvo Dušan Vukoljovanović, potom Tomislav Trifunovića. Ujedinili su ih, dakle, bez nekog predomišljaja. To nije, bez obzira što je to, dakle, bez ikakvog predomišljaja, to je dejstvo nekih sila sasvim i očekivano, jer uvek epoha nametne neke teme, nametne neke probleme, izoštri, fokusira se na neke značajne događaje, na ono što zanima ne pisca samo, nego ono što pisce kao savest čovečanstva, da to upotrebno tu voleštalnu frazu, izoštri i stavi u prvi plan. Knjiga koju vi vidite pred sobom je izuzetno lepo opremljena, prihvaćena kod pozorišne javnosti i čini mi se da daje smisao misiji i upotpunjuje misiju festivala proizvedenih predstava. Dakle, uverava nas u moć reči, u moć dramskog pisca i sigurno da, bez obzira što je reč o pozorištu kao fenomenu, odnosno umetnosti koja je neponovljiva, ipak ostavlja trag o onome što je poslužilo za tu neuhvatljivost i za tu neponovljivost. Nešto što može biti i putokaz i usmerenje svima onima koji se upute ovom stazom stvaralačkom. Jako je važno što se to događa i u Aleksincu, nije možda ni slučajno ni što je festival proizvedenih predstava u Aleksincu, ima i tu neku svoju simboliku. Prvo reč je o mestu, o gradu koji počinje na A, dakle nešto od početka, a potom i ono što Aleksinac u metaforičkom smislu označava kao mesto u kojem se nekada iskapalo, odnosno udavilo, tražilo, istraživalo, a i ogledanje prvih, dakle, predstava, prvoizvedenih predstava jeste oblik svojevrsnog rudarenja, istraživanja, prekapanja po unutrašnjosti bića. Na kraju krajeva ima jednu dodirnu tačku, ako se malo bolje pogleda, jedan od junaka u drami Janoša Haja, Mali Geza, radi u kamenolomu, što je opet. Eto, i tu smo našli neko zajedničko. Ali to sada možda su sve periferne stvari. Najvažnije je da je ova dobra, potrebna i ekskluzivna knjiga se pojavila. Ja izražavam ovde sada svoje zadovoljstvo i zahvalnost i selektoru festivala i predsedniku saveta festivala Gojici Veljkoviću i Milošu Paoviću i direktorici Maji, koji su svim bićem stali i podržali ovu ideju koja se javila jedne festivalske večeri tokom prošlogodišnjeg festivala. Potpuno neočekivano, potpuno izrado, bez ikakvih velikih ambicija, a mislim da je do vas došla publikacija koja pokazuje nešto što ostaje trajno u našoj književnoj i pozorišnoj kulturi. Sada ću reći dati Slobodanu Saviću, koji je zajedno sa nama učestvovao u stvaranju ove knjige, označavajući upravo i sabirajući sopstvene kritike, pogled na svih predstava, dakle na onaj izvedeni deo. Ja sam napisao predgovor koji se ticao, dakle, dramskog predloška, Slobodan Savić je govorio upravo o recepciji kod pozorišne publike i kritike. Slobo, izvoli. Hvala ti, Mlađo. Upravo ovo što je Mlađa rekao u poslednje
dve, tri rečenice sam imao na umu kao početak svog večerašnjeg izlaganja i eto on mi je na najbolji način dao šlagvort. Mislim na ove poslednje dve, tri rečenice u kojima je on objasnio kako je zapravo rođena ideja za ovu knjigu, da to jeste bilo jedne od večeri kada smo se mi prošle godine ovde družili i kada je o tome razgovarano, baš što se mene tiče, ja sam to tada razumeo kao jednu divnu, plemenitu i dosta dobru ideju sa izvesnom skepsom, najiskrenije rečeno, da li će to uistinu biti ostvareno. Međutim, kada me je kolega Mlađa i prijatelji iz Aleksinca, kada su me krajem prošle godine zvali i obavestili da je taj neki naš navodno neobavezan razgovor zapravo na putu da se realizuje, bio sam jako obradovan i ispostavilo se da je ta zaista odlična ideja, a objasnit ću zašto odlična, bila vrlo brzo realizovana i realizacija te ideje se pretvorila u ovu knjigu koja je ne samo grafički zaista profesionalno urađena, već s druge strane ima jednu ozbiljnost, kakvu ozbiljnost podrazumevaju sve knjige koje nose pečat nečega što mi određujemo kao teatrološki pristup. Zašto? Zato što ovde osim štampanih komada, osim predgovora Milivoja Mlađenovića i mog pogovora, postoje, dakle, najosnovniji teatrološki podaci, kakve podatke podrazumeva svaka ozbiljna knjiga, podaci koji će jednog dana za 10, 30 ili 50 godina poslužiti nekim drugim istraživačima, hroničarima, teatrolozima, jer, kao što znate, pozorište je efemerna umetnost, uprkos tome što živimo u vremenu novih medija, u vremenu elektronskih medija i što se sada, dakle, dobar deo predstava elektronski beleži, što postoje neke pisani dokumenti, zapisi, pozorišne kritike, hronike i tako dalje, novinski tekstovi. Ipak knjiga, dakle, nešto što će biti pohranjeno u bibliotekama, od Narodne biblioteke do drugih biblioteka u Srbiji, do biblioteka naših pozorišta, jeste jedan dokument za neku budućnost, vrlo dragocen, ponavljam još jednom, za pozorište kao ipak uprkos, dakle, svim tim medijima jednu efemernu umetnost. Ovaj festival koji je jako mlad, dakle, ovo je tek 6. izdanje, bez obzira na to što baštini, dakle, iskustva festivala koji je osnovan pre više od 20 godina, pa onda prekinut, pa se sada, dakle, uspostavlja novi kontinuitet, uzeo je sebi jednu vrlo ozbiljnu i danas važnu ulogu da u prvi plan stavi domaći dramski tekst, pored svih ostalih drugih nagrada koje se ovde dodeljuju, ipak je to najvažnija i otuda, dakle, i ova knjiga koja pamti te nagrađene dramske tekstove. Naravno, Sterino pozor je naš najznačajniji domaći festival pozorišta, festival čija je isključiva misija da neguje, afirmiše i postiče dramski tekst, i ja ne bih ni večeras ni inače, dakle, dovodio, zapravo mogu dovesti u vezu ova dva festivala, ali ih ne bih poredio, ali mislim da festival u Aleksincu takođe
dakle, tragom onoga što pre svega radi Sterilno pozorje, ima jednu, i uzeo je sebi tu jednu plemenitu ulogu da neguje i prati domaći dramski tekst, pre svega, dakle, savremen, reč je o praizvedenim predstavama, jer da se razumemo, nema pozorišta bez domaćeg dramskog teksta. I značaj domaćeg dramskog teksta za pozorišnu umetnost svake kulture, svake države, svejedno da li ona bila tako mala kao što je srpska ili tako velika kao što je engleska ili britanska, je nemerljiv. Vrlo dobro znate šta znači Šekspir za britansku, englesku dramsku književnost, šta znači za nas Sterija i Nušić i šta će jednog dana, nadam se, značiti neki od pisaca koji su danas savremeni, neke zovemo i savremenim klasicima, ali ono što je važno i bitno to je da će neke druge generacije, potonje generacije imati prilike, dakle, da čitaju ove dramske tekstove i na neki način da provere ili da se osvedoče koji su to tekstovi, koje su to predstave, jer u pogovoru se govori i o predstavama, dakle, koje su izvedene po tim tekstovima, zavredile, zaslužile nagradu na ovom festivalu. Vraćam se sada na početak svoje priče i na to kako je zapravo brzo i efikasno realizovana jedna ideja koja je rođena onako da se kolokvijalno izrazi uz čašicu razgovora. Ta ideja koja se pretvorila u ovu knjigu zapravo potvrđuje ozbiljnost i svedoči o ozbiljnosti ovog festivala, ali svedoči i o ozbiljnosti njegovih organizatora, utemeljivača, njegovih finansijera. Dakle, da ovo nije tek tako neki šareni cirkus koji u 6-7 dana protutnji Aleksincom, nego da iz tog festivala, dakle, evo, ostaje jedna uistinu vredna knjiga. Koliko znam, u planu je još jedna, to je antologija, Mlađa će da me dopuni, evo samo ću da pomenem tu ideju. U planu je još jedna knjiga, dakle, antologija dramskih tekstova nekih od naših vodećih savremenih dramskih pisaca i mislim da knjige koje ostaju iza festivala, televizijske i radijske emisije, novinski tekstovi, razgovori za okruglim stolom, ono što ostaje kao neko sećanje jeste zapravo sve ono što čini jedan pozorišni festival važnim, relevantnim i što čini da taj pozorišni festival, a ovaj je već na najboljem putu da to učini, nađe neko svoje mesto na mapi pozorišnih festivala u Srbiji, kojih festivala nije baš malo, ali prosto uz još nekoliko festivala ovaj zaista ima po svom profilu već neko svoje prepoznatljivo, određeno, definisano mesto. Na kraju bih hteo da kažem još nekoliko reči o predstavama koje su nastale po nagrađenim tekstovima koji su sabrani u ovoj knjizi. Reč je o predstavama koje baštine jednu modernu, savremenu pozorišnu estetiku i poetiku.
Reč je o predstavama, a od ovih 5 koje su, ako se ne varam, 3 režirali u svoje vreme reditelji mlađe i najmlađe generacije. O predstavama koje su, ponavljam, tragom ovih izabranih, nagrađenih dramskih tekstova, zapravo pokazale nešto što je meni najbliže i najvažnije u pozorištu. Ovo je prosto jedan subjektivan kritičarski utisak, da je svako dobro pozorište pre svega dobro ukoliko je društveno odgovorno pozorište, ukoliko razume kontekst u kojem nastaje i ukoliko na referentan i relevantan način govori o vremenu i društvu u kojem nastaje i o vremenu i društvu za koje nastaje. U tom smislu sve predstave nastale po nagrađenim tekstovima, dakle, odlikuje aktuelnost i društvenu ukorenjenost, kritička izoštrenost i na jedan način crnohumoran pa i ironičan odnos i prema tom vremenu i prema društvu u kojem nastaju i za koje nastaju, i kritički izoštrena, pa ako hoćemo, a drago mi je što jeste tako u većini od ovih tekstova, gotovo u svakom od njih 5, jedna ironička tačka gledišta na ono o čemu se govori i o čemu se piše. Kažem, za mene lično to je ono pozorište koje je važno i pozorište koje volim da gledam, i ove predstave su kroz rediteljski i glumački pristup umele u ovim nagrađenim dramskim tekstovima da prepoznaju to o čemu govorim i što mi se u pozorištu najviše dopada. Sigurno je da se Marko pravi dobre fotke, pa i ove koje Suzana nikad neće odobriti da se objave, ali su dobre fotografije, moram priznati. Da, šalim se, naravno. Mene je zateklo pitanje prijatelja iz Aleksinca, da li žele da ustupimo autorska prava za štampanje knjige, i naravno pisci u suštini imaju tu prednost u odnosu na glumce, reditelje, da na taj način pobeđuje efemernost umetnosti, tačnije da objavljivanje drama u principu zabeleži to postojanje za neki duži vremenski period, i ja sam zbog toga negde želeo da objavim knjigu i uspeo sam u tome. Naravno, različiti festivali na različite načine imaju, na različit način tretiraju tu izdavačku delatnost, tako da sam se navikao na knjige, brošure, imam drama štampanih po mnogim festivalskim, ja prosto mislim da su to brošura, ne knjige, i očekivao sam tu vrstu takozvane siromašne štampe, pa sam se potrudio oko te korekture i svega ostalog, je prosto važno da to tako izađe. I onda kad sam dobio knjigu, bio sam prilično iznenađen. Mislim, ne prilično iznenađen, vrlo iznenađen kad sam dobio knjigu. Dobio sam je negde, ja mislim, pred put za Jagodinu, tako nešto. To je zaista knjiga, barem mi koji volimo knjige i rovarimo po knjižarama, imate one knjige za koje ćete se uhvatiti na izgled, i one knjige za koje ćete se uhvatiti ovako, znajući sadržaj. Ovo je prosto lepo se spojilo, mi se sviđa mi se sadržaj, barem ovaj koji se tiče mene. To je daljeg, i zaista knjiga za koju se odmah uhvatite. I to je nešto što je za mene veliko iznenađenje i jedan veliki kompliment festivalu. To naravno ne mora ništa da znači, ali generalno kad
ja sam većinu ovih drama gledao, izvedbe ovih drama gledao, čak sam učestvovao u tom nekom prvom, tako kažem, iskoraku. Naime, sećam se, Pokojna Duka je bio živ, mi smo imali festival na kojem je apsolutno bez daljnjeg najbolji komad bio Ana Šahaja, Mali Geza, i sad prosto ne znam da li po propozicijama možemo dodeliti nagradu strancu, posebno što to nije ni neko blisko govorno područje, ajde Eksiju prostor, međutim tu je Duka i cela ekipa pokazala vrlo onako širok pogled na to pitanje i mislim da je to dobra stvar. Jer pogledajte, baš smo pred neku noć pričali od 5 drama, trojica su pisci iz Srbije, to je troje su pisci iz Srbije, jedan iz Mađarske, jedan iz Hrvatske, što u krajnjoj stanci govori puno o tom dobrom konceptu festivala. Takav tučevi smisleni Jugoslaviji. Da, tako. Dobar koncept, ja se uvek setim mojeg profesora Slobodana Selanića koji je ovaj festival nekako patentirao sa Dukom još u Paraćinu, ta prva varijanta festivala je bila paraćinska varijanta. Ja sam imao tu sreću da je moj prvi komad, tačnije drugi komad koji sam napisao, nagrađen na tom festivalu u Paraćinu, tako da imam i paraćinsku i aleksinačku nagradu, ali ovo mi je mnogo čemu draže pre svega zbog ove knjige. Drugo, na jednom mestu, ono što je velika stvar za pisca, naravno te podatke o festivalskim učešćima sam davao ja, a Sloba je kao teatrolog to upotpunjavao, ali kad dobijete na jednom mestu broj izvođenja, predstave, broj gostovanja, učešća na festivalima, pa i kad vidite na jednom mestu da je ta predstava faktički dobila 17 nagrada, govorim predstavnik Bizarno narodnog pozorišta i Šabačkog pozorišta, to mi imponuje prosto, tako da ja se duboko nadam, evo da potpuno budem do kraja otvoren, da će nešto od onoga čime će se moj klinac hvaliti kad više ne budem živ pisac, kad ne budem najavljivao kao živog pisca, da će jedna stvari kojima će se moj klinac hvaliti, moj Matej i Sara, to će biti ova knjiga. Tako da, eto, hvala vam, kao autor to mogu da kažem, hvala vam zaista. Stigli su papiri iz Beča. Moj plan je odabran. Čestitam. Konačno mogu da počnem da radim. I mi svi. Prvo počet ćemo od najbržeg. Fabrika. Da.
Kupit ćemo tu propalu fabriku oružja, kupit ćemo svo okolno zemljište, srušit ćemo zgrade i napravit ćemo obradive površine. Da. Za nije mogla da se kupi već pre nekoliko godina kada je propala? Pa mogla je. Pa zašto? Čekali smo da još malo propadne. Da bude jeftinije, jao, kako si ti mlada i najmlada. Pojma nemamo života, pa i nemaš. Nemoj da se ljutiš. Znaš, ovaj posao, ovaj projekat, to je najvažnija stvar u mom životu. Najveće, nešto najveće što sam uradila, sad od ovoga zavisi moja budućnost, moja karijera. Ne sam ništa bez jednog. Ništa. Ovaj konzorcijum okuplja nekoliko najvećih, najvažnijih firmi iz Evrope i iz regiona. Ništa ne sme da se... Znaš šta, ja sam fasciniran koliko meni dobro ide. Ja nisam. Što pri... Ja sam očekivao. Ma ide. Možda nisam dovoljno dobar pisac da napišem roman, ali govore stvarno pišem odlično. Znaš šta, ja čim izađem pred njih, ja imam osjećanje da sam već pobedio. Lako nastavite. Mada, znaš da kad završim, onda ono malo mi se stisne. Šta? A pitam se šta će biti kad shvatim. Šta kad shvatim? Da izlažem ko pas, bre. Ima da me uzmu, me nabiju na kolac ispred jedne od ovih fabrika i govorim tamo. Kenja, ja. Uopšte nije važno da li im govorite istinu ili lažete, pa ne radi se o tome. Nego? Je li oni aplaudiraju? Aplaudiraju. Je li izgleda kao da foliraju? Ne, izgledaju baš srećni, izgledaju srećniji nego ti kad mi pošalješ fakturu, man. Znači da im govorite istinu. Ali njihovu. Na ove naše mitinge dolaze samo siromašni, tako? Da. I oni osjećaju da nisu ti. Ja patim od PTSP. Stvarno? Od kad? Od rata još iz Sarajeva, tamo sam predavao neko što sam se vratio u Beograd. Uglavnom, PTSP utiče na rezultate ove vaše. Da, to smo znali već. Evo, za mene niste znali. Dobro, možemo da nastavimo. Samo važno. Hoćemo, ne brinite. Da li ste ikada kršili zabranu pušenja u prostorijama knjižara? Ne. Da li ste koristili prostorije knjižare za romantične susrete sa stažistkima knjižara? Ajmo, daj mi ne. Da. Da li ste predavali na Filozofskom fakultetu u Sarajevu? Da. Da li ste i dalje u romantičnom odnosu sa stažistima? Čutimo, a? Da. Da li ste vi bili zaduženi za rukovanje paketima Kontenas magazina? Da. Da li vas je stažistkinja nagovarala da odete sa njom iz zemlje? Da. Da li ste odbili te predloge? Da. Da li ste čitalac New Yorker magazina? Da. Da li ste upoznati sa činjenicom da je pomenuta stažistkinja pre vas dobrovoljno pristupila ovom testu? Ja, kako volim ovaj trenutak kad shvate da su uništeni. Da. Vratio sam svako mislim što. Šta tražite? Odustanite od fabrike. Ona dolazi u ovu. Onda ništa. Toga mi zavisi cijela kampanja, šta vam? Pa da vam nešto zavisi od toga da ne završite u Haškom tribunalu, a? Ja, dajte, nemojte to. To se neće desiti. Ej, neće se desiti. Ajde, hoćete da objavite? Ajde objavite. Jeste spremni? A? Jeste ispremni? Jo. Ne, što sad nas dvoje ratujemo? Što ratujemo? Šta oko čega? Oko par stotina hektara neke zemljice tamo, pa dajte. Iako činjenice da ste vi ratni zločinac, dokaz. Čekaj ovo, nego taj vaš konzorcijum, se vi bavite isključivo zemljoradnjom? Poslednjem narednom periodu plane da se bavimo samo. Kakve to veze ima, molim?
Ma ne razmišljam, evo sad nešto baš onome, rekao, šta bi bilo kad bi malo korigovali taj vaš plan, pa da uđemo, da ćemo se baviti namenskom industrijom. Boruš, vrlo dobro poznato da stranci ne mogu da ulažu u to vrstu industrije po zakonu. Po zakonu, pa zakon se menja, mislim, tu sam ja da... Ne znam, to je vrlo skupo i komplikovano. Pa jesu, to je isto. Ali uz državne subvencije to sve je mnogo lakše. I sve to mogu vam srediti. Sjajna predstava, novo doba, Bitev teatra, hvala vam puno. Hvala vam što ste na našem festivalu, što mnogo znači i pre svega publici u Aleksincu i okolini koja bude ovde na festivalskim večerima, a i naravno samom festivalu. Kao svake večeri, đački parlament Aleksinačke gimnazije, tačnije predstavnici đačkog parlamenta, izabrali su glumca ili glumicu večeri. Đački parlament Aleksinačke gimnazije nagradu za glumca večeri dodeljuje Borisu Isakoviću. Udruženja likovnih umetnika Aleksinca, autor Miroslav Milikić ovog puta, a direktorka Centra za kulturu i umetnost Maja Radovan-Cetićanin uručit će zaklonicu nekom od predstavnika pozorišta za učešće na festivalu. Miro, možete li? Može. Može, Miro. Dobroveče, razgovarat ćemo o predstavi Novo doba, koprodukcija Bitev teatar Beograd i Art Hub Sarajevo, po tekstu Vuka Boškovića, koncept i režija Dino Mustafić. Reč je o, uvek, pa i večeras počinjemo od teksta, budući da ovaj festival pre svega referira na promociju domaćeg dramskog teksta, prvo izvedenih predstava. Reč je o tekstu mladog dramskog pisca. Kao što ste videli, on otvara
bolna, ključna pitanja vremena i života u kojem živimo. U jednoj, rekao bih, specifičnoj dramskoj formi i što se tiče samog koncepta režije i predstave, s jedne strane i s druge strane samog glumačkog izraza. Vidjeli ste da glumci igraju različite likove. Neki od njih, kao na primjer Boris Isaković, potpuno antipodne karaktere. Sve vreme su na sceni, sam taj koncept presvlačenja na sceni, toga što su glumci prisutni, posmatraju dakle šta se događa dok njihovi partneri, odnosno likovi, igraju određene scene, je deo dakle jednog promišljenog rediteljskog koncepta i razume se između ostalog kao jasan scenski znak koji zapravo upotpunjuje ovu sumornu, tmurnu, gorku, oporu priču, ali kažem priču o onome što mi živimo, nažalost, sada i ovde, i otvara nekoliko pitanja koja možda u ovom trenutku na izvestan način deluju kao neka bliska ili daleka prošlost, ali nažalost još uvek je to zapravo i naša svakodnevnica, naša sadašnjost. Ako bih rekao da je to samo pitanje tranzicije, mislim da ne bi bilo dovoljno. Vidjeli ste da se tu otvaraju pitanja i postoji taj ratni background. Ovo je zapravo i priča o urušavanju sistema, urušavanju institucija, propasti obrazovnog sistema, dakle čitav niz pitanja se ovde otvara i zapravo ovo je pozorište koje bih ja nazvao ili ga doveo u vezu sa društvenim kontekstom. Dakle, pozorište koje otvara ključna, bitna pitanja i koje ima na umu, dakle, vreme i društvo u kojem živimo, ima na umu, dakle, društvo u kojem nastaje i društvo za koje nastaje. Žao mi je što pisac nije ovde, kažem, trebalo bi dakle i s njim da razgovaramo, pogotovo što je reč o mladom piscu, ali evo prvog pitanja zapravo za Borisa. Rekoh, dakle, videli ste, likovi igraju različite karaktere, ali ono što ti igraš, što su baš antipodni karakteri, koliko je, dakle, glumački izazovno, zahtevno na tako malom prostoru, tako brzo, dakle, ulaziti u tu vrstu potpuno različitih likova. Kad smo došli do ove priče jasne, koja je zapravo bila tek u nekoj vrsti predloška, budući da je Vuk ovo krenuo da radi na poziv reditelja Dina Mustafića, sve po knjizi jednoj radnici seljaci Viktora Ivančića. I kad smo mi razbistrili tu priču i shvatili šta ćemo da radimo, onda ovo što si me pitao nije bilo preteško. Onda je tu već neki smisao koji smo usvojili i znali o čemu pričamo, onda su ove promene zapravo sa nekom, i nužna je bila zapravo lakoća probe, su recimo koristile za to upravo da se dođe do lakoće ulaska u to, promene u uloge. Tako da nije nikad teško nešto raditi kad znaš zašto to radiš. Ovo je takav glumački ansambl bio, žao mi što nisu tu Ermin i Sneža, sa nama morali su da putuju nazad za Sarajevo, ali kad takav
glumački ansambl i imate kojem se nameće prvo pitanje zašto i dobar deo vremena i najveći deo vremena smo bili upućeni upravo na to pitanje. I kad smo to razrešili, posle toga, kako da kažem, igra je bila prilično meni je bilo jednostavno da ovo igra. Sam naslov komada sadrži, dakle, tu neku vrstu, možemo slobodno reći, ne samo otklona, nego i gorke ironije, priču o tom novom dobu, a vidimo kako ono jeste. Pomenuo sam, dakle, da se između ostalog ovde govori o urušavanju različitih institucija, pa institucije porodice, obrazovnog sistema, univerziteta. Jedina, to je jedan od likova, može se reći da su i likovi koje ti tumačiš antipodni, međutim, imam utisak da postoji jedna linija koja ih negde spaja, o majku i suprugu i karijeristkinju, da tako kažem, s jedne strane univerzitetsku i s druge strane direktorku i taj čitav kontekst te tranzicije. Tu se otvara i pitanje odnosa među polovima, pre svega tog jednog grubog odnosa prema ženama. Kako ti zapravo razumeš ta dva karaktera? Tu recimo majku koja vidimo kakve savete daje ćerki i tu direktorku u tom tranzicionom dobu koja se takođe na jedan smutan način snalazi i pliva dalje, kao i ova majka koja pomalo, čini mi se, naopako, pretpostavljam ćemo se složiti i savjetuje ćerku. Što sve govori opet o vremenu, jel? Pa, mislim, te teme o kojima, koje smo mi hteli da nekako stavimo ispred gledalaca, jesu neke apsolutno savremene teme, neke teme koje zapravo su gotovo u svakodnevnom prometu, u dnevnim novinama, na vestima i tako dalje. Znači, mi smo pokušali kroz tu jednu mrežu tih gotovo nekih opisa osobina ovog vremena koji su baš pozemljeli od konkretnog života, mislim, od konkretnih stvari koje se dešavaju u ovoj zemlji, ali dešavaju se u Hrvatskoj i u Bosni. Znači, ta jedna potpuna korumpiranost društva i ono što je za mene najstrašnije zapravo nepostojanje nade da će jednog dana biti bolje. Zato mislim, nije toliko problem kad se jedna porodica raspada ili kada ljudi traže neko svoje mesto pod suncem i to, nego je problem u tome što ne postoji ništa iza toga. Prosto ne postoji šta dalje, mislim. Nego zapravo ljudi se spašavaju ili time što postaju zli, ili postaju korumpirani, ili pak umru. Jel, kao to je, smrt je neka vrsta rešenja, a nekako rešio si svoj problem. Ili se utapaju u taj koš za plevre. Pa to kažem, ili postaju deo sistema, korumpirani su, ili pak, prosto uvenu, nemaju budućnost. Tako da, za mene ovo vreme, pošto, eto, ja imam godina toliko koliko imam, mislim, živela sam u raznim nekim periodima, razna neka vremena i za mene ovo stvarno neko vreme u kome je jako teško živeti, zato što danas nekako, još i 90. godina, ja sam nekako verovala, bit će nešto, mislim, jednog dana će nešto da bude, ali i onda sada više nego ikada prosto ja ne vidim šta da će nešto da se dogodi osim te neke potpuno konstruisane lažne nade koju ovaj moj lik na kraju kaže vreme je da stvari krenu na bolje. U stvari, mislim, ništa nije na bolje. To je ozbiljan cinizam pisma. Da, jeste, da.
Ali ja stvarno verujem, mislim, ja verujem da postoje ljudi u ovoj zemlji, možda ih, oni su možda i u većini, mislim, koji nekako, ja sam stvarno ne znam, veruju ili barem govore da kao, baš nam je dobro i bit će nam bolje. Tako da, ja ne znam, da li će ova predstava uskoro da postane zastarela, jer će stvarno da nam bude bolje, ili ćemo da je igramo i da svaki put kažemo, čoveče, ovo se sve ovde zapravo dešava, mislim, eto, to je to. A što se tiče ovih likova, mislim, to šta im je zajedničko, šta je nije, mislim, to je to preživeti znači zapravo izdati sebe. Sada, u ovom trenutku, ja opet kažem, ne govorim samo za Srbiju, nego uopšte za ceo Makedonija, od Vardara pa do Tri, tačno. Tako da i jedna i druga ova žena su zapravo odustale od sebe same, od toga šta su nekada bile i šta su nekada verovale i prodale su tu svoju veru za nešto konkretno. Tako da su žrtve zapravo pristale da naprave dogovor sa zlikovcima. I to je ono što mi ovde danas radimo. Mi zapravo, obični ljudi da bi preživeli, oni prave dil sa kriminalcima koji su ili blizu vlasti ili su pak u vlasti i naravno nikad se za njih neće ispostaviti nikakav račun i oni će jednostavno proći. Pritom ne mislim da su oni ubice i šta ja znam, nego to, mislim, neki oni koji su manipulisali nekim preduzećima, nekim firmama, otimali, lagali, postojali, imali titule kupljene, to su sve ipak za sud stvari, ali kod nas, eto, to se tako se živi. I mislim, ja stvarno neki put kažem, ja sam srećna što imam ovoliko godina, što, mislim, nisam na početku svog života i svoje karijere, jer mislim da je strašno počinjati život u ovakvim okolnostima i počinjati karijeru i stvarno se divim mladim ljudima da uopšte imaju neku ideju gde će da odu, mislim, šta će da bude sa njima, čak i da će da idu negde ili će da ostanu ovde, ali to je užasna hrabrost, mislim, potrebna. Kad smo već kod mladih ljudi, Slaven došlo upravo igra predstavnika te mlade generacije, ali mlade generacije novog doba, dakle, lik, jedan neopevani ljigavac, spreman na sve, je to čovek novog doba i nove generacije. Ali srećemo ih, srećemo takve. Pa mislim da nekako, pa upravo ovo što smo pričali, odrastati u vremenu gde zapravo vidiš da ljudi koji su nekako se zalagali za neke ideale, koji su imali svoje mišljenje, vrlo ispaštaju i onda nekako nije toliko teško suzbiti tu empatiju, zaboraviti na empatiju i vratiti se jedinog ideala koji postoji, koji može da obezbedi neku moć, a to je taj neki uspeh, novac, to neko poslovno ostvarenje. Generalno to zgrabiti svaku priliku kako bi ti bio onaj gore, a ne onaj dole. I napred po svaku cenu. Pa da, to se nekako čini kao rešenje. A to jeste posledica tog nekog beznađa u kom odrastaš i onda prosto jedino što preostaje da se uhvatiš za te stvari, a to je to. Da li ćeš biti onaj koji je žrtva ili ćeš biti onaj koji je dželot, uvek ćeš onda pre da izabereš kao bolju opciju po sebe, jel? Mislim, to je neka filozofija. Naravno, mislim, to su neke vrlo praktične stvari. Naravno da tu unutar toga postoje razni problemi s kojima se ti boriš unutar sebe, ali na kraju krajeva zgrabiš ono što je za tebe kao bolje. I čini mi se da to nekako, nije da pravdam tu vrstu postupanja, ali vrlo mi se
vrlo je utemeljena u ovoj stvarnosti u kojoj živimo i nekako jasno je odakle to proizilazi. I ti srećeš recimo takve ljudi ili ih poznaješ, dakle, ljudi tvojih godina koji su tako okrutni i beskrupulozni? Pa ja mislim da to generalno jedna kolektivna dijagnoza ega u kojoj mi živimo i da je to sada trenutak u kom to ja i naravno da srećemo. I prosto nekako čini se da te kasnije, zapravo nekim malo zrelijim godinama, ljudi počnu da preispituju neke postupke koje su radili čisto zarad svog ličnog ostvarenja, zato što postoji neka šira slika, a to je ovo sve na šta ova predstava ukazuje.